za vas. Navikli smo na diskoteke, na neke onako brže stvari, ovo je neko bojemsko. Kaže večeras. Dobroveče, pa jeste neobičajno, verovali ili ne, ja prvi put večeras idem, izlazim u dva Jelena. I čula sam da je fenomenalno mesto, da je jako karakteristično i originalno. Daški je danas bio na probi sa muzičarima, došao je pun utisak, sam oduševljen. A sudeći po tome koliko me prijatelja, poznanika i ne znam, ja mislim da pola Beograda zvalo da dođe nekako do mesta i do rezervacije, jer je danima sve valjda već bilo puno, vidim da je ovo jedno od omiljenih mesta u Beogradu. Ja sam za to čula, ali sada sam imala prilike i da se... A da li je repertoar onda drugačiji s obzirom da je kafana? A dobro pitanje. Ja sam razmišljala dugo o tome šta ću večeras pevati. Prosto postoji nekih 30 mojih pesama koje ja moram da otpevam gde god pevala. Bila to diskoteka, kafana, koncert, hala, stadion, šta god. Znači, to je neizbežno. A onda vidjet ćemo. Sve je u mojoj glavi. Muzičari su spremni, tako da osjetiću od same te neke energije, atmosfere u publici, ja to menjam u trenutku. Znači, nisam napravila spisak i da moram da idem po spisku, nego samo sam razmišljala i posložila neka dva, tri različita bloka, repertoara, pa ću u trenutku ću odlučiti. Jeste li umorni? Tu je i snimanje Zvezda Granda, kako to protiče? Jeste, već nam je sedmi dan danas, ja mislim, bio. Nego je umor, danima se snima, naporno je, teško je, ali okej. A sve zanima ta nacionalna frekvencija, da li će se na televiziji nacionalne frekvencije emitovati, koja će to televizija biti, jel se to konačno saznalo? Ja bih voljela da mogu ovog trenutka da baš ja to kažem i da ja objavim, ali u ovom trenutku ne znam, mislim da neko možda i zna, ali nama se ne saopštava još uvijek ništa. Danas naslovi Viki sa mužem proširila biznis, je li to tačno? Nisam stigla da pročitam te naslove, ne znam na što su mislili. Mislim, mi biznis Resident Skills funkcioniše i radi već godinu i po dana, a možda misle na to što smo otvorili Resident Skills u Istanbulu. Pretpostavljam da misle na to, jer to smo nedavno, pre nekih mesec dana otvorili i u Istanbulu firmu i kancelariju, zaposlili arhitekte, dizajnere, ljude koji tamo rade, tako da pretpostavljam da misle na to. Ali je ovaj već funkcioniše za prodaju Beograda na vodi od da. Da li ćete sada češće ići u Tursku? Pa da, svakih 15 dana neko od nas mora da ode ili Daške ili ja. Sad sam uglavnom ja odlazila nešto zadnjih par puta, trebala sam ponekad ponovo da letim, ali eto, vidjet ćemo. A stigate da se odmorite kad odete? Mi tamo uživamo, Istanbul je fenomenalan grad koji obožavam. Oni su hedonisti u svakom smislu te reči i mi tamo volimo njih i njihovu hranu i muziku i izlaske i sve, ali toliko budemo umorni od posla da verujete uveći samo neka večera i možda neki spa, ono, pošto u hotelu uglavnom ima, pošalamo na njihovo tursko kupatilo, kamam, bazen i tako nešto i spavam jer uglavnom rano ustajem, sastanci mi i tamo počinju, oni su sad vremena razlike i tamo mi sastanci već počinju od 8 ujutru, a to je 7 po našem. Tako da, do tad već moram da budem našminkana, sređena i spremna. Ne mogu da vas... Bavite se tim poslom ili hajde da kažemo muzikom? Ja se bavim i tim poslom i muzikom. Ovo je od nedavno posla. Šta je? Šta vam teže pada? A šta mi teže pada? Izvinite, muzika, ja vam pa nisam čula. Iskreno, ništa mi nije teško. Jako je dinamično, različito i to je ono što mi prija. Što nije stereotipno, što nije isto. Vikendom imam nastupe, koncerte, evo, ovo sada nije vikend, ali da kažemo, približava se vikendu i obožavam svaki novi susret sa publikom, a preko nedelje, možda ne možete da me zamislite, ali sam onako dosta poslovna, ozbiljnija, drugačije obučena, drugačiji pristup svemu imam, ali sve to jako prije i jako volim. Da li će možda sin biti večeras ovde? Trebao je da dođe, ali njemu dan ujutru počinju treninci i u poslednjem momentu smo odlučili da ostane. Ali dolazi na tvoje nastupe? Bio je uglavnom u inostranstvu, sad će putovati sa mnom za vikend, pa sledeći vikend je sa mnom za Italiju, da. Viki, šta je sa albumom? Dugo već rekao.
album je spreman, mislim da evo, sada je opet prioritet kandidat koji je moj kandidat Nermin Hanđić koji je pobedio. Mislim da sad, danas smo se baš dogovorili sa Taškentom i sa Saletom Popovićem, prvo kursu pušta njegova pesma, Taške prvo to završava za nekih 7-8 dana, mislim da će već do 10, odnosno prva emisija Zvezda Grana će biti i promocija njegove nove pesme, tako da su se sad moj deo ekipe se bazirao na Nermina, čekam da Nermin završi, pa onda krećem ja, ali to je znači u novembru. A Viki nema... koncertom, da ćeš obeležiti 30 godina svoje karijere. Obećala sam koncert, to je za mene jako veliki rad, jako naporno, bit će teško, ali radujem se tom koncertu, samo što ne mogu da najavim ni tačan, ne termin, nego ni period, jer moram sigurno pola godine da radim na tom koncertu. I kad kažu, preselili ste se na to drugo tržište. Malo ko se seća prvog internacionalnog dueta sa pevačem njihovim? Da, Mehmetom Badanom. Tako je, da li radite nešto po tom pitanju da ponovo se možda aktivirate na njihovoj muzičkoj sceni? Nije isključeno, ali za sada to nemamo plana. Mislim, mi završavamo nekoliko mojih pesama, jer Taške je, pošto smo često u Istanbulu, Taške je i tamo proširio saradnju u muzičkom studiju, jer provodimo dosta vremena, prosto on ne može da se ne bavi producentskim poslom, komponovanjem, aranžiranjem, tako da tamo se njihovim muzičarima, mnogo toga mu sviraju turski muzičari, i upravo se završava moja balada u Turskoj. A Viki, ne mogu da se ne dotaknem, kako ide renoviranje Cecine kuće na Kipru? Sada se trenutno radi građevinski projekat, pošto smo mi unutrašnji projekat, odnosno dizajn završili davno, i trebalo je samo da se uradi rekonstrukcija, ali ta rekonstrukcija je bila jako, jako velika. Sada će njena kuća imati preko 600 kvadrata, to je jedan jako veliki zahvat i mislim da dok smo razgovarali, eto, Lidija, Ceca, ja i došli smo do zaključka da će vjerovatno ići sve iz početka, tako da se sada trenutno radi građevinski projekat. Hoćete li pratiti od sutra početka? Krenuli smo malo od pozadi, ali dobro. tako. Je li ona zahtevna? Ne, Ceca je divna po tom pitanju, ona ima jako puno poverenja, sve je to prepustila Lidiji i meni i našem timu, našem arhitektu. To je to. Hvala vam puno.